Оп! Ato pomusin veni, fovame to sonato po, cardiamo pigomeni, asina listia, afto puso. Agapi nana liftini, eti anane kia formi. Τα μάτια που κοιτώ, τον έρωτα να βρω. Αν είσαι ένα αστέρι που φως θα φέρει στην άδεια μου ζωή, ποτέ μη σβήσεις, ποτέ να μη μ' αφήσεις, ποτέ να μη χαθεί η αγάπη αυτή. Μα όνειρο αν είσαι, τα βίσες, τα όνειρα να ζω. Με ξημερώσει ποτέ να μην τελειώσει. Μέσα μείνε, να σ' αγαπώ. Grčko, brate, dajte tanjir da slomimo. Molim vas više. Lana, otkrili smo goste, ali ću ja kao pravi džentlmen kojem si ti malo pre dopustila da najavi našu žensku gošću, da tebi pustim da kažeš po koju toplu reč ovim divnim momcima koji su te razgalili na samom startu i naterali da izvaziš telefon i snimiš ovo i okačiš posle na story. I ne rezerviše kao odbor. Nisam znala da ćeš ovo zapevati. Ja samo ovu pesmu vratim u posljednje vreme. Tako da hvala ti što sam uživala da čujem ovako uživo, da ne slušam samo na YouTube-u. Beca Fantastik sa nama, dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Kaži ti meni za početak, je li ok kad kažemo Beca Fantastik? Jeste, što da ne, tako mi ljudi znaju. Tako te, dobro. Čestitamo onda, brate, fantastičan ti album. Misli, prvi deo. Hvala. Moraš nam sada reći, sve sam slušao, slušat ćemo još. Misli, slušat ćemo i ovde, ja sam slušao da vidim što se dešava. Četiri pesme, tako? Tako, četiri pesme. I to je kao prvi deo albuma? Da. To sada često ljudi rade, misli, pevači, ono kao prvi deo pa drugi deo. Šta je, koja je fora? Pa mislim da je fora u tome što puno pesama izađe na dnevnom nivou i svi sad izbacuju albume, tako da mislim da na taj način se da onako više prostora. Pesmama, jer da dišu malo, da ih ljudi čuju. Tako je, tako je. Jeste, jer da imaš osam, neko bi ono preskočio. Pa da, onda stigne već treća, četvrta, posle toga mu možda i nije interesantno više. Ako peta ne bude to što on očekuje da čuje, onda kao i ne ide dalje. Mislim sad sve je. To su se sve neki ljudi bavili tim, pa je to preporuka da to tako bude. Evo sada smo u eri stvarno izbacivanja albuma, verovatno si ti ispratio sve tvoje kolege, onako zakuktale su se za leto. Da li si ti razmišljao kada si planirao da izbaciš album da će biti ovolika navala albuma? Pazi, ja sve što sam želeo da izbegnem, to mi se desilo. Odmah da ti kažem. Sve sam isplanirao još samo da propadne. Da, album sam počeo da spremam od septembra i ono ideja je bila da je izađe negde već u aprilu da bi izbegao ovu gužvu. Ali s obzirom da tu milion nekih faktora različitih ima uticaj, onda kasnije ovo, kasnije ono, tako da eto upao sam baš ono kad nisam te, ali dobro. Da li si ti preslušao od tvojih kolega nečiji album i koji ti se posebno sviđa? Jesam. Slušao sam album od Pejovića i jako mi sviđa, ima par ozbiljnih pesme. Mislim, sve su pesme dobro, ipak je to Pejović. Ali bi izdvojio Sobu 501 i onaj disko, kako se zove, Baraba, mislim, to su baš odlične pesme. Evo, ti si sada izdao prvi deo albuma. Da li je lakše raditi kao solo izvođač ili je lakše dok si bio u grupi? Pa meni je iskreno lakše ovako, sve odluke donosim ja, opet kad je to band, tu mora da se složi više članova, pa onda i producent, pa tako dalje. Sto babica kilava deca, kako kažem. Da, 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 tako da u ovom slučaju odlučujem ja se naravno uz tim koji mi pomaže, menadžeri su tu. Šta ti je bilo najteže na ovom procesu, rekao si od septembra si radio, šta je bilo najteže, da li je to snimiti spot, da li je naći pravu pesmu? Da li cijel taj proces dok dođeš da si izbaci pesma? Meni je možda najteže bilo čekanje kad sam sve završio već. Upravo sam rekao o tome, zato što je sve kasnilo.
A stvarno, kažem, od septembra sam počeo da spremam album i uživao sam, nekako je sve išlo svojim tokom. Mislio sam da će čak da bude ono dok nađem pesmu, ali se poklopilo jednostavno, znaš. Pesme smo otišli da slušamo iz par puta, probao pesme, odabrao to što mi se sviđa i tako smo i nastavili do trenutka dok nismo sve završili, bukvalno bili na neki 70-80%. I od tog trenutka ono kreće danas, sutra i... Čujit ćemo se pa ćemo vidjeti, jel dobro, to vreme si upotpunio nastupima, pretpostavlja, radio si ti marljivo i vredno. Imamo dosta stvari tebe da pitamo i kada su u pitanju ti nastupi i sam taj proces odlaska, možda i preko da se radi i tako dalje. Nego, album se zove Karma. Da. I to je, Karma je odabrana kao naslovna pesma, jel? Jest, tako. Album po njoj nosi. Jel to tebi znači nešto ili ima neko dublje značenje ili si verovao da je to pesma koja treba da bude naslovna? Ima i dublje značenje kad sam razmišljao o nazivu albuma, s obzirom da se i pesma tako zove, ali i mislim da sve ove godine, posebno od trenutka kad sam izašao iz benda, bio sam jako posvećen ovom poslu, bilo i teških trenutaka i nekako od tog trenutka kad sam krenuo solo karijeru, ja sam bukvalno bio na početku. Tako si se osjećao, je li? Da. A što to? Zašto? Zato što si osjećao da si izgubio, ne znam... Da, publika je jako čudna. Znaš, u jednom trenutku ja kao frontman benda i bend je doživeo jednu popularnost baš na zavidnom nivou. Jel te to prvo zbunilo? Znači, ne znam kako si osjećao kad kažeš za mnom nivou. Mlad sam bio, znaš. Da, delo je kao da je ono bilo ovako i sad odjednom svi oči se slikaju, svi te smaraju. Je tako bilo? Bukvalno tako. I onda u jednom trenutku kad sam krenuo solo karijeru, naiđeš i na prepreke, neke zidove, onda neki te ljudi u tom trenutku kao solo pevača osporavaju i ne priznaju ti taj uspeh od ranije. Aha, moraš ponovno. Opet dokazivanje. Bukvalno ponovno. Pa dobro, to ti je sigurno dalo motivaciju da izgubiš svoje. Ja sam takav, ja sam što sam više dobio možda te neke komentare, ono to mi je dalo veću snagu i energiju da guram napred. Tako da je to ta karma, jeli? Da, mislim da se sad vratilo to. Mislim da se vratilo to zalaganje moje i trud se sad vratio, negde se to osjeća, ubiram plodove. Znači, dobra pouka i dobar primjer, karma ne mora nužno da bude loša, možete imati dobru karmu. Da, tako je. Zato što ljudi asociraju kad kažeš karma, to je opet nešto loša, stići će ti karma. Može i dobra karma da te stigne, tad je najbolje mu različno. Tad je najbolja priča, različno što je dobro kad je dobro. Ja sam za da pogledamo i spot i da čujemo pesmu Karma. I da prokomentarišemo i učesnike spota, igrom slučaja dvoje od njih znam, Irenu i Nebu, pa ćemo pričamo kako ste oni ponašali, kako je bilo na snimanju, kako ste se proveli, deluje mi da je bila dobra žurka, a evo i gledalci jedan kad sami prosude, slušamo Beca Fantastika i Kara. Noć nam traje, malo joj te kradem. Kažeš nismo pravi, ma daj ne razmišljaj. Sloj po sloj ti skidaj, mane moje biraj. Znaš ti gde je slabo, al tu me ne kidaj. Ne kidaj, jer tu nije jako. Ne kidaj, još želim te jako. Tišina je bolja nego kraj. Ne kidaj, tu bol ne razumem. Ne pitaj, što sam sebe kunem. Reskiraj. Jednom se voli, drugi put glumiš sjaj. Brate, ja bi odslušao ovo do kraja. Ali nemamo dovoljno vremena da sve uradimo, svaka čast što je dobro kad je dobro. Sad hoću da kažem, znači, malo pre smo pričali, Beca Fantastik sa nama, tu je i brat Šabo za gitaricom. Znači, trrrrrm, samo to uradim, eto ga. Kad je dobra pesma, ne moraš nešto pretjerano da razmišljaš sada
ono, kakav će spot da mi bude, aj sad ovo uradimo, aj ovo uradimo. Znači, možeš da imaš dvoje lepih ljudi, u tom slučaju ti i ona devojka manekenka koja je bila, ne znam, sada možda je neka, nisam ispratio to, neku lepu lokaciju, sunčan dan i vas dvoje. Pa bukvalno si upisao taj spot. Pa to je to, zato ti kažem. Tako je bilo, da, ovaj... Spot je fenomenalan, nema greške. Pesma je, pazi, pesma je balada, tako da nema tu, znaš, ono, ne treba tu, ne znam ti šta. Bukvalno rekao si šta treba, to je to. Bravo. To smo imali. I čovjek se fokusira na tekst i posluša tekst, da ti ova pesma nešto isto kao i karma ili značenja, ili ima neki... Nema, ona nema neko značenje sad, ovaj, osim što mi se jako dopala stvarno i tekst pesme je... To mi rekao svako ko ne želi da otkrije pravo značenje pesme. E, kakva si faca, brate! Dobro, nećemo pritiskati. A da li, na primjer, više voliš ovako balade ili ovo brže kao što je karma? Zavisi od raspoloženja, od trenutka, ali volim i jedno i drugo. Bitno mi je da je pesma dobra, da mi pesma legne, da mi se sviđa i onda da li je brža ili sporija. Nije a da li se slažeš što mnogi... Mada, izvini, mene su uglavnom prošle te neke brze pesme. Pa bi ja i voleo da imam jednu baladu koja bi prošla onako kao što su te, znaš, da mogu da otvorim večer sa njom. Mnogi pevači kažu da te brže pesme onako su za dokazivanje, a da prava balada suštinski čini jednog pevača. Pa svakako da i te balade žive duže, znaš. Ove brze pesme svakog dana izađe po 20 pesama. Sve nešto brzo. Da, da. Ne treba se ni trkati svojim. Živimo i brzo, tako da ovaj, on njima, što se kaže, brže i prođe, to jest istekne rok. Ovaj, tako da ove balade svakako duže žive. Dobro, balade duže žive zato što balade imaju verniju publiku, a to su ljudi koji muziku i dalje slušaju zbog muzike i ovaj, uživaju u njima, pronađu se u tekstu, vežu se. I ja sam siguran da će ova pesma biti upravo ta s kojom možeš da otvoriš veče, osim ako na drugom delu ovog albuma nemaš neku ovaj, još jaču, onda to ostavi za neki drugi, ovaj, za neki drugi trenutak. Šta sam hteo? Pustit ćemo za kraj pesmu Viski. Kada bude jeli, došlo vreme za to, ta je nekako meni se odvojilo dobro, dobra saradnja sa Lenom Čolak. A ti nam reci, ovaj, pitali smo i gošću pre tebe, ima li bluda i nemorala u estradnim vodama? Kao kako je tekla saradnja. Kad smo kod mene... Kad smo kod Lene Čolak, odlična saradnja. Ovaj, pa šta znam, to što me pitaš oko bludnje i radnje, nemam pojma, zaista ja živim jedan miran porodični život, ovaj, tako. A što se tiče saradnje sa Lenom, Lena je stvarno super devojka, odlična je, odlična za saradnju. I evo, i konstantno smo i dalje na vezi, čujemo se svakog dana, šta ćemo, ajde sad, okačimo ovo, okačimo ono, idemo sutra zajedno, gostujemo još na jednoj emisiji. Ovaj, tako da, eto, fino, ide super pesma, vidim da se onako krenula, da se zavrti baš dobro, komentari pozitivni, tako da verujemo da će to biti hit. Nema, kada nema. Ide drugi deo albuma, da li ćeš to ostaviti posle leta ili možda i nećeš? Ostavit ću definitivno posle leta, to jest možda već neki kraj septembra, tako nešto. Jasno. Leto nam stiže, ti si... Rad. Znači, rado provesti. Rado. Da li će biti vremena malo porodičan si čovek i za porodicu? Pa ja se trudim ovaj, zaista da sve slobodno vreme svoje koje imam posvetim njima. Tako da ovaj, jeste leto radno, jeste da ću dosta biti na putu, ali nađem ja uvek vremena za njih. Tako i treba. Gde da te slušamo tokom leta? Pa... Hoćeš da kažeš, mislim, da ono, zakucamo to, da znamo odmah gde možemo da te najčešće vidimo. Pa, sad lista je baš duga. Jel jeste? Uđite na Instagram pa vidite. Kako si rekao, radno, tako deluje, kao koliko ti je drago što je radno, toliko si u fazonu. A mogli smo dva datuma manje, brate, ništa nam ne bi bilo. Pa, znaš kako, jeste mi drago, ali da smo bar malo manje mogli, mogli smo. Ali nema veze, ne žalim se, ja sam uvijek se radim. Izdržaćeš, dobro. Neka, brate, neka je za sreću. Što kaže moj menadžer, čuti dok ima radi. Čuti dok ima radi, dobra pouka i poruka. Viski je stvar s kojom ćemo da zatvorimo ovo današnje druženje. Nekako je s vama proletelo, nadam se ćemo se vidjeti ponovo pre nego što krene to letnje ludilo. Svratite još nekada, zapevamo, zaigramo, popričamo, dosta nekih tema, jeli nismo ni otvorili, ali dobro, Bože moj. A tamo se spremio. Da, slušamo Viski, Beco Fantastik ovog leta. Ovo leto napada jako s obe ruke, slušamo saradnju sa koleginicom Lenom Čolak, uživajte. Ćao.